Rada Manojlović ima 39 godina i važi za jednu od pevačica koja pravi najbolju atmosferu na nastupima. Gde god da peva, traži se karta više. Nedavno je nastupala na veselju pod šatorom i ponovo pokazala zašto je publika obožava. Iako se nije radilo o klubu već o proslavi na otvorenom, Rada je dala maksimum. Bila je nasmejana, puna energije i u stalnoj interakciji sa publikom. Dok je u jednoj ruci držala mikrofon, u drugoj su bile novčanice. Kamere telefona su je pratile dok se bez problema provlačila između stolova i ispunjavala muzičke želje prisutnih. Na svom Instagram profilu napisala je da je bilo 1 sat iza ponoći, a da su ljudi i dalje neumorni, i to posle celog dana na plus 50 stepeni. Rada je nedavno progovorila i o svom izgledu. Rekla je da je želela da glumi Pamelu Anderson, koja u posljednje vrijeme svuda ide bez šminke. Dodala je da je trenutno u opuštenom fazonu jer joj je vruće i nema snage za sređivanje i štiklje. Priznala je da ima problem da se pojavi bez šminke, ali da nije ružna već samo neispala. Kada se dobro naspala, kaže, druga je priča. Na kraju je dodala da ne pamti kada joj je bilo ovako naporno, da mnogo radi i da više ni ne zna gde se nalazi. U šali je rekla da je bolje da se ne našminka nego da dođe nezadovoljna kako izgleda.